Gledate novi video sa mog cvetnog kanala. Dobro mi došli. Ficus microcarpa bonsai ficus sobna biljka. Među omiljenim biljkama iz roda fikusa koje se gaje kao sobne biljke je ficus microcarpa. Poznat je i po nazivima ginseng bonsai ficus. Posebno je zanimljiv zbog vazdušnog korenja koje je najčešće isprepletano i obrazuje raznovrsne oblike. Zbog svog neobičnog izgleda često se gaji i kao bonsai. Smatra se da ima pozitivan uticaj na svoju okolinu i na zdravlje ljudi. Ficus microcarpa je karakterističan po obliku jakih korena. Često ima dva ili više velikih debelih vazdušnih korena, koji izgledaju više kao stablo nego kao tipičan koren. Upadljivo stablo ficus microcarpa može da poraste do 1 metra u prečniku. Njegova kora sive do crvenkaste boje je prošarana malim horizontalnim mrljama. Sjajno zeleni listovi ficusa microcarpa rastu na stabljici. Listovi su ovalni, na kraju blago zašiljeni, a dugi od 5 do 7 cm. Kada se ficus microcarpa gaji kao sobna biljka, ne razvija cvetove i plodove. Veoma je jednostavan za negu, a predstavlja i relativno jeftin način da upoznate bonsai praksu. Ficus microcarpa napreduje pored prozora ili na mestu gde ima puno sunčeve svetlosti. Potrebno mu je najmanje pola dana svetlosti. Zimu ficus microcarpa uglavnom ne podnosi najbolje. Napolje se može izneti samo u odgovarajući prostor u kojem se i tokom najtoplijih dana održava dovoljna vlažnost vazduha. Ficus microcarpa lakše podnosi sušu nego višak vlage. Zato između dva zalivanja supstrat u saksiji treba da se prosuši. Zaliva se jednom, a ako se supstrat brže suši, dva puta nedeljno. Kada se ne zaliva dovoljno, listovi žute, prijaće mu i prskanje vodom svakog dana. Da bi dobro napredovao, ficus microcarpa se prihranjuje kao i druge sobne biljke, ali izostanak prihranjivanja neće biti uzrok njegovog uginuća. Osnovno pravilo u gajanju fikusa microcarpe je da na svakih 6 listova koji rastu treba ukloniti 3 lista. Ovako pravilo će međutim zavisiti i od željene opcije kao i veličine i oblika biljke. Na zdravom fikusu microcarpi raste mnogo lišća. Neki listovi opadaju prirodno zbog promene vremena, nedovoljno svetlosti ili nepravilnog rasporeda zalivanja. Najbolji period za presađivanje fikusa microcarpe je odmah posle hladnije sezone i početka proleća. Presađuje se svake druge ili treće godine, ali ako je potrebno može i jednom godišnje. Prilikom presađivanja treba podrezati trećinu korena. Većina fikusa microcarpa se prilagodi novoj sredini za 1 ili 2 nedelje. Ako vam je ovaj video bio zanimljiv i od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala na poverenju.